Pogrešna komunikacija, to nešto što stalno čujem na seansama, je primer. Partner krenuo da izlazi, partnerka njemu kaže gde ćeš? I on odmah kaže pa ja ću vamo, ali juče si bio. Partner ovo razume kao direktno suprostavljanje, ljubomoru, nešto što partnerka želi da mu ospori i onda se ulazi u konfliktu. Međutim, prava pozadina emocionalne pismenosti je da možda ta partnerka je nesigurna u sebi. Možda ta partnerka se plaši da ne izgubi tog partnera. Možda samo treba da mu kaže trebaš mi ostati tu da mi pomogneš nešto. Trebaš mi jer želim provoditi više vremena s tobom. Ljudi ne znaju iskomunicirati. Znači, niko se ne rađa emocionalno pismen. Rađamo se sa nekim predispozicijama koje nosimo od svoje primarne porodice. Naravno, neki ljudi su osjetljivi, neki su hipersenzitivni, neki nemaju taj izrazit level emocionalnosti. Neke ljude